Moj startup se bavi inovacijnim tehnologijama, to je revolucionarnom tehnologijom koja pomaže ljudima da imaju bolji san, više energije i umanjuje jet lag. U pitanju su naočare, vrsta wearable tehnologije koja ispušta specifično plavo svetlo. To je vrsta plavog svetla koja ima utjecaj na biološki sat čoveka. Drugim rečima, na prirodan način reguliše hormone, kao što su melatonin, hormon koji vas čini upospanim, ili serotonin, hormon koji vas čini srećnim. Ideja je nastala davne 2014. da kažemo, apropo mojih studija u Holandiji. Dok sam tamo bio tokom nekog zimskog perioda, osetio sam da nedostatak sunca uticao na moj nivo energije tokom dana i neki, da kažemo, ritam spavanja. Ovde u Beogradu, da kažemo u Srbiji, otvorite zavese, ujutru sunce uđe i ustanete bez problema. U Holandiji otvorite zavese, čekate da sunce izađe, sunca nema i onda jednostavno se mučite sa time. Tako da na taj način sam video u stvari benefit i koliko u stvari znači sunčeva svetlost i svetlost sama po sebi. To me inspirisalo da se prijavim na različita takmičenja, uključujući i Philips Innovation Award, gde sam upoznao predsjednika Philipsa i pičovao sam mu neku moju ideju. Mi smo u početku krenuli nešto što je bilo, da kažem, sleep. Jet lag je bio jedan od kristalnih slučajeva, ali većina ljudi pati od jet laga nakon što putuje, nije bilo jasnog rešenja. S time što sad jet lag je, da kažem, negde otišao u background, a fitness industrija je nešto što svakako uzima maha, tako da nam je interesantno. Nešto što smo isto sad radili dosta često je performance, peak performance za sportiste. Apropo, jedan od korisnika je bio Novak Đoković i trenutni korisnik je LeBron James u NBA. U pitanju je ljudsko oko i deo mozga koji se zove SCN. Ljudsko oko, to sve što vidimo, jednostavno je jedan vizualni receptor u oku koji prati boje, prati svetlost i tako dalje. Postoji drugi deo receptora u oku koji jednostavno samo prati nešto se zove light and dark cues, drugim rečima svetlost i tamu. 2017. Nobelova nagrada je došla američkim naučnicima koji su to, da kažem, pronašli. Tako da pomoću tog elementa u oku, CRPG cells se zove, mi to stimulišemo tim specijalnim svetlom, jednostavno kao što imate sat, regularan sat, možemo nekako da ga navijemo i optimizujemo. Pošto taj sat faktički, da kažemo, kontroliše kad se budiš, kada ustaješ, kada su ti, da kažem, temperatura tela, ćelije, organe i sve i svašta. Tako da je to neka pozadina nauke. Zove se kronobiologija i light terapija. Ono što jako puno znači, ne treba ni specijalna škola, ni puno kapitala, već pre svega neka želja. Da vidite problem koji mislite da možete da rešite na neki jedinstven ili pametniji način. Kao što sam rekao, izazovi, greške i problemi će naići, mislim, to je nešto što je normalno. Potrudio bi se u tom slučaju da što pre naučim iz tih grešaka i nekako da pokušam da nađem neko rešenje koje je konstruktivno. Možda jedan od najvećih savjeta koji imam, nemojte, ako imate šansu da se bavite time sami. Znači, oformite tim, nađite co-foundera, partnera, neko ko će vam pomoći, jer dugačak je i težak put uglavnom. Definitivno, mislim, verujem da ovo čime se bavim ima perspektivu. Vidimo da sad, početkom 2020. sve više i više se pišu u medijima o biološkom satu, tom, da kažem, circadian ritmu i tako sličnim temama, što je nama jako drago pred svega. Kao što sam rekao, ideja nam je da izbacimo različite proizvode koji će biti dostupni većem broju ljudi, jednostavno na neki način da edukujemo naše mušterije, razumemo naše mušterije da mogu da koriste za različite aspekte njihovog zdravlja, kao što sam rekao, da li je san, da li je energija, sad jet lag, putovanja su malo usporila, ali svakako nove neke aplikacije koje možemo da vidimo. Ono što mi je jako interesantno i što, da kažem, mislim, vredi pomenuti možda, potpuno neočekivano s moje strane, nije deo polja kojim se bavim, najveća studija na svetu za svetlost i, na primer, lečenje raka ili oporavak od raka se održava u Njujorku, znači Mount Sinai je u pitanju bolnica gde koristaju upravo za to, što je meni fantastično. Ništa, da kažem, nisam ni očekivao niti sanjao tako nešto može se desiti. Tako da sam uzbuđen šta budućnost nosi i koje će to biti aplikacije ove tehnologije i toga što mi traje.